Još jednom letnjem kampu Mija Patrija o deci, lepotama, znanju, naše gošće Maja Bjelogrlić i Tatjana Janković. Moje poštovanje. Baš je lepo kad ste došli da mi pričate, pošto je to već, ovo je druga godina, je li tako, Majo? Kako je to bilo u stvari prošle godine? To će biti sigurno najbolja pozivnica za sve one koji u ovom trenutku razmišljaju. Pa bilo je kako smo hteli da bude. Sve ciljeve smo ispunili, puno smo ih postavili. Pre svega da deca upoznaju Srbiju za taj jedan relativno kratak period koliko kamp traje, to je 12 dana, da upoznaju Srbiju, ali bez škole, bez ocena, bez školskih klupa, da nauče puno o književnosti, o srpskoj književnosti, da se upoznaju sa ćirilicom, oni koji je ne poznaju, a puno je njih, naročito oni koji dolaze iz inostranstva, da nauče dosta o istoriji, kulturi, civilizaciji, ali isključivo kroz zabavu, što je najvažnije. To je sada u početku izgledalo kao jedan ambiciozna priča. Uglavnom su to deca koje dolaze, deca iz dijaspore, ali nisu samo iz dijaspore. Nisu samo. 40 dece može zapravo kamp da primi, je li tako? To je neki broj koji mi nismo raspoloženi da pređemo i po tome bi možda i... To je jedan od razloga da je kamp se može nazvati ekskluzivnim, zato što želimo da se posvetimo svakom detetu, da se svako dete oseti kao da je kod kuće, da ima brigu, nežnost, pažnju, neki se odvajaju prvi put od svojih roditelja i da bi sproveli čitav naš program onako kako ste zamislili, tako je. Vi ste profesor književnosti i srpskog jezika, tako? I to vam je u stvari bio zadatak. Govore li naša deca koja dolaze iz inostranstva srpski jezik i kako govore? Govore, to je posebna zanimljivost ovog kampa. Inače, te aktivnosti pratio jedan novinski članak sa naslovom koji nije uopšte senzacionalistički, a glasio je ćirilica od Abu Dabija do Tenerifa. Tako da je to upravo u tome još jedna vrednost ovog druženja. Jeste, jer su to deca širom sveta. Kažu da nas ima u 105 zemalja. Sad tamo, znači, nema granica. Jezik i pismo ne poznaju granice. Tako u 105 zemalja se govori srpskim jezikom i piše se ćirilicom. Upravo je ta vrednost, kažem, jer su deca došli iz različitih zemalja, iz različitih uzrasta i različitog nivoa znanja jezika. Ali ono što je najlepše u svemu tome, što su oni shvatili da su oni pripadnici jednog naroda. Suština ovog kampa i druženja je upravo to da tu našu prošlost, tu našu tradiciju dekodiramo i njima i približimo na jedan pravi, onako blistavi način i na način na koji oni mogu da razumeju iz svog vremena, iz svojih mobilnih telefona, tastatura i tako dalje. Tako da su pisali guščim i čeličnim perima, prosto ne možete da verujete da im je to bilo zanimljivo. Izuzetno je bilo zanimljivo. Dakle, oni su bukvalno od početka zapravo su to slovo, onako kako su nekad stari naši pisali, tako su zapravo i oni imali tu priliku. Mi smo imali jednu vremensku mašinu, pa smo i malo kroz prošlost putovali. Da prosto shvate da je to deo njihovog načina i života. Nije to ništa tek tako palo sa neba, da je to neki civilizacijski tok, da je pismo jedno od najvećih vrednosti koje postoji. Samim tim i naši. Jel se javljaju deca sada, roditelji koji su prošle godine bili na kampu? Šta kažu? Vi ste mi rekli da imate toliko... Koliko imate prijatelja na Facebooku od prošle godine? Svi smo prijatelji. Svi smo prijatelji. Imala sam čak i sreću da ih vidim, pošto sam putovala nekim drugim programima, tako da je jedna devojčica iz Vićence, majka je morala da vozi 150 km da dođe, da se vidimo. Ja, naravno, ne mene, nego prosto je to nešto, ta vrednost koju su oni poneli. Atmosfera, to je nešto prelepo bilo što su oni poneli sa sobom. Maja, šta je vaše zaduženje, osim što jako brinete kao prava majka, za sve njih, shvatam to potpuno, mislim, imala sam tu priliku i u razgovoru pre nego što je počeo ovde pred kamerama. Pa moje zaduženje je da vodim računa, da prvo program bude onakav kakav smo zacrtali da će biti od prvog dana, da vodim računa da ne postoje kompromisi u tom smislu, da čitav tim koji je mobilisan u startu oko te dece isprati ih od početka do kraja kako treba. Najvažnije je naravno da su deca bezbedna. To je prvo i nešto na što ja uvek podsjećam čitav svoj tim, da ćemo lako sprovesti čitav program, samo je najvažnije da se deca vrate zadovoljna, srećna, živa i zdrava svojim kućama. To pre svega kao majka razmišlja. To treba samo reći da ima puno programa, da su to i umetničke radionice i glumačke radionice, da se govori, odnosno uči i to je edukativno, zabavno, umetnički kamp koji pruža zaista velike mogućnosti deci u tom periodu da se
da zagolicaju i oni svoju maštu, mi njihovu i nekako da se ostvare na nekom polju gde možda nikada ranije nisu imali priliku, niti bi sanjali da imaju hrabrosti za tako nešto. I da su deca. Hvala vam puno. A to ste rekli, deca koje dolaze kod nas su više deca nego naša deca ovde. Kako ja vidim, još ćete To smo se uverili prošle godine. Još ćete vi širiti taj kamp, pa ćemo mi našu decu negde pokušati da ih nauče ta deca nečemu što oni donose iz svojih zemalja. Hvala lepo. Hvala vam.